To je ono takozvano dečje kulturno leto, trajaće 5, 6, 7 ili 8 dana, vidjet ćemo, gde smo već navikli naše sugrađane i naše najmlađe, kako to sve izgleda, razne radionice, događaje, maskembali, karaoke, dečji korzo i već ono što bude, to će biti sad i ove godine. 10. augusta se na Ruskom dvoru organizuju melodije Ruskog dvora. To je festival, muzički festival rusinske manjine, tako da smo se u dogovoru svi dogovorili da tada tog dana tamo otvorimo mi zvanično kulturno leto i trajaće, znači, od 10. do švitske slave, znači do 19.